U novogodišnjoj noći zagrejaće vojnike i to na dve lokacije. Pevačica Snežana Babić-Sneki već je zakazala dve novogodišnje tezge u Beogradu. Njen performans pre svega je namenjen pripadnicima Vojske Srbije. Zapitali smo se kakvu li će ona uniformu imati na sebi te večeri. Prva. Kad obučem uniformu, zagleda me svaka žena. Šta da radim kad mi brate stoji kao salivena? Kad me vide oči šire, žene vole oficire. Kad me vide oči šire, žene vole oficire. Čim je zakazala čak dve tezge za novogodišnju noć, Snežanu Babić-Sneki obuzelo je praznično raspoloženje. Samo ministra nije luda moja. Ja ću posle svojih solističkih koncerta, to je bilo u početku karijere, ekskluzivno imati zadovoljstvo da baš za doček nove godine po prvi put nastupim pred beogradskom publikom i to negde drugde do u prestižnoj instituciji Doma vojske u centru Beograda u Francuskoj ulici. Tako da se nadam da, naravno imaću jedan skok do Doma garde u Zemunu. U slučaju gužve na beogradskim ulicama, nije isključeno da će Super Sneki vojnici prevoziti oklopnim vozilima sa jedne na drugu lokaciju. A stići ćemo, šta, od Francuske do Zemuna, to je otprilike 4 minuta naše vožnje. Pred našom kamerom pojavila se u garderobi kakvu će nositi i u najluđoj noći. Espiritu del viento, hija de la luna. A ovo je radila moja velika drugarica koja se zove Jelica Butik Stella iz Bijeljine. I ima, dakle, ima jako lepih. Isi ti išla tamo da ti uzmu mere ili se tvoje mere već znaju? Moje mere, ona već zna. Zahni me pakni, polako se primakni. Na zvaničnoj Facebook stranici folk dive Svetlane Cecara-Žnatović, koja će uskoro dostići milion fanova, objavljena je fotografija s početka 90-ih na kojoj su zajedno pozirale Ceca, Sneki i Dragana Mirković. Ova fotografija asocira neko lepo, srećno vreme, jer je to bilo vreme u kojima smo nas tri gradile onako svoje karijere. Prisetila se i hitova kojima su sve tri harale u to vreme. Ja sam tada imala hit Takni me takni, ja nisam prva ni poslednja. Pijimo, harmoniko sviri sama, to je bio taj period i pripremila sam novu ploču na kojoj sam ponovo imala hit Hopa Cupa, kaže da je ta druga, treća najvažnija. A tada je Ceca, ja mislim, imala Babarogu, a Dragana Mirković je imala, mislim, nebrojno hitova, više ne znam šta, ali mislim da je Kolo sreći. Što me gledaš mali, što ti oko tako? Zbog velikog broja pesama koje su iza nje, Sneki se teško odlučuje za snimanje novih numera, budući da, kako kaže, ono što nude aktuelni autori nije preterano kvalitetno. Imam, recimo, zahtev jednog poznatog, jako poznatog DJ-a da odbradi moju pesmu ponovo, ja nisam prva ni poslednja, Sneki rap, sve moje pesme žive tada koje sam snimila, znači iz ranijeg perioda. Mislim, iluzorno mi je sada da snimam bilo šta što ne bi bilo dovoljno originalno i prepoznatljivo. Vruće u gradu, gore ulice. Prilikom dolaska na prvu, srela je mnogo dragih ljudi sa kojima je sarađivala tokom show programa Tvoje lice zvuči poznato, što joj je boravak učinilo još prijatnijim. I slađe, ćao! Kad radimo nešto novo? E, dođi da telefoniramo ekskluzivu zajedno, molim te. Dođi, uđi u kadar odavno. Hvala, jao, ko mi kaže. Rekla mi je da se ja ne menjam, ja mislim da se ona uopšte ne menja. Lete, a same i ove noći. Hej, mladići, gde su vam oči? Ćao, prva.